Poštovani sportisti, dobroveče. Zaista mi je drago da vidim da je ovaj hol Doma kulture tesan za sve sportiste. Naravno da sportista ima i mnogo više i pozdravljam, kao što je Neša rekao, i veterane. Neću da kažem namerno bivše sportiste, nego veterane, sadašnje i buduće sportiste. Želim vam srećnu 2024. godinu. Čestitam vam na svim rezultatima koje ste postigli tokom 2023. godine. Ove godine vam želim još više uspeha i u individualnom i naravno u ekipnom sportu. Mi smo ponosni na pirotski sport, kao kažem mi, treba da budemo ponosni zaista svi mi koji živimo u Pirotu, a naravno mi iz lokalne samouprave. Ponosni smo i na Božićnu školu sportova koju je Nešo osmislio mi, evo već punih 18 godina je sprovodimo, jer zaista Božićna škola sportova je nešto najlepše što imamo tokom raspusta i oko Božića, da se deca bave sportom, da sve bude puno, da sve bude besplatno i da, što je najvažnije, imamo najraznovrsniji mogući program i ponudu za svu decu. Kao što smo mogli da vidimo iz medije, imamo puno dece iz drugih gradova Srbije, čak iz inostranstva, to me posebno raduje, i kao što smo postali poznati po peglanoj kobasici, po ćilimu, po kačkavalju, polako postajemo poznati i po Božićnoj školi sporta, a po sportistima smo poodavno. Ja mislim da grad Pirot dosta izdvaja za sport, neću vas, ili da vam kažem, ajde, cifre ove godine za 60 sportskih klubova 85 miliona dinara i još 150 miliona dinara negde za rad sportskog centra, to su puna 2 miliona evra za pirotski sport. Pored toga, treba napomenuti da su skoro sve, ako ne i baš sve sportske hale besplatne, u Božićnoj školi je bukvalno sve besplatno, tu regrutujemo decu, imamo i svoje klizalište i svoje skijalište, naravno bazen, sad imamo i otvorene bazene, imamo još planova da gradimo sportske objekte, da renoviramo postojeće, dakle da Pirot bude zaista grad sporta. Ja vam čestitam na tome što se bavite sportom i animirajte svoje drugare slobodno, i to vas u stvari molim, animirajte svoje drugare da se i oni bave sportom. Hvala vam.